Dobroveče, ja sam Gorislav Papić. Da smo srećnija država, vek ostvarenja sna i prisjedinjenja Vojvodine, bila bi ključna tema i večerašnjeg razgovora sa predsjednikom Srbije. Ovako, mnogo bitnih tema, od domaće i spoljne politike do ekonomije. Ali najviše ćemo govoriti o čini se nerešivom problemu. Problemu Kosova i Metohije. Gost RTS-a, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Gospodine predsjedniče, dobroveče, dobrodošli na RTS. Da, dobroveče, bolje vas našao. Ako nema dileme da je taj veliki dan koji je juče bio 100 godina od prisjedinjenja Vojvodine, jedna od najvećih pobjeda srpskog naroda u poslednjem veku, poslednja dva veka zapravo od obnove države. Šta je sa Kosovom? Kakva je bila srpska i jugoslovenska politika prema Kosovu u ovih 100 i nešto godina od kad se Kosovo vratilo u granice srpske države? I jeste li na Kosovo mislili kad ste juče govorili o nekim lošim politikama u proteklom veku, o vremenu kad smo sami sebe sahranjivali? Mislio sam i na Kosovo. Ne samo na Kosovo. I postavili ste mi suviše ozbiljno pitanje, ali evo, ja ne bih govorio samo od 1912. Dakle, od Prvog Balkanskog rata i od činjenice da po prvi put uzimamo posle dugo vremena ono što je pripadalo kosovskom vilajetu pod svoju kontrolu. Jer ljudi misle da je to naše od pamtiveka, što nije baš, ne odgovara u potpunosti istini. Imali smo problema mi još od Berlinskog kongresa i uspostavljanje prve Prizrenske lige. Uvek smo se borili za taj prostor i iz decenije u deceniju ga gubili. Mi smo već 1991. godine po popisu imali svega 17,% stanovnika našeg življa na Kosovu i Metohiji i bili smo veoma ugroženi, dakle, od 1981. do 1991. Pre toga podizao se broj srpskog življa do 55. 56. godine i onda su krenuli dodatni pritisci, oporavak albanskog nacionalizma, mnogo novca koje je stizalo pre svega iz Sjedinjenih Američkih Država, Švajcarske i nekih drugih zemalja od albanske emigracije. Oni su bili vrlo disciplinovani, oni su sve davali za svoju kosovsku albansku državu. Mi Srbi smo bili u mnogome skloni kompromisima. Mnogi su napuštali Kosovo i Metohiju, ali ne možete to da im zamerate. Mi svi smo od neku došli. Ja sam slučajno rođen u Beogradu. I dolazili su ljudi uglavnom iz krajeva u kojima je bilo teško živeti. Mogu li ja da zamerim mom ocu što je posle fakulteta ostao u Beogradu, iako je slučajno i ovde rođen? U selu Crkvenac kod Despotovca, jer su mu ustaše pobile sve, pa ga je majka nosila u stomaku. To je naša sudbina. Svi su želeli da oslobode tobožnje svoje etničke prostore, iako su to bili srpski etnički prostori, od našeg prisustva i u tome su videli šansu za sopstvenu državnost. Mi smo napravili mnogo grešaka i u tom komunističkom periodu, ne mali broj grešaka pre Drugi svjetski rat, tokom Drugog svjetskog rata, dramatične, katastrofalne greške. I rekao bih, naravno, u 90-im, posle 2000-im, ne tako vidljive, ne tako izražene, ali svakako u smislu ekonomskog razvoja, kardinalne greške mnoge. Ne mislim da je sve bilo uvek loše, neke stvari su neminovne i ne možete da izbegnete. Ono što me danas brine iz našeg ugla, neću da pričam samo o drugima, lako je da govorim loše o njima i bit će dovoljno prostora da pričam šta nam sve radi i spoljni faktori, šta nam rade Albanci. I to sam video u poslednjem istraživanju zbog kojeg sam veoma zabrinut. Da mi ne bi rekli da sam zabrinut zbog nečeg drugog, brojevi koja partija koju vodim imam i lično su verovatno na istorijskom maksimumu. Nisam ni verovao da je to moguće da neko ima u Srbiji. Ali sam užasno zabrinut i nikad zabrinutiji nisam čitao jedno istraživanje. Vidim da Srbi i građani Srbije prosto s jedne strane ne žele rešavanje kosovsko-metohijskog problema,
a sa druge strane čini mi se da mi ne razumemo sa čim se mi suočavamo. Mi mislimo da možemo da držimo status quo. Mi tu ne razumemo dve stvari. Ja ću to sad da kažem ljudima, ako znam da ovo što govorim, ni 5% ljudi neće da podrži. Ali možda će jednog dana neko da se seti. Pro ljudi, mi se suočavamo sa željom Albanaca da u potpunosti zaokruže svoju državnost. Oni su za to spremni da plate svaku cenu. Svaku cenu. Na svaki način. A da li se vi upitate svi? Da li se mi upitamo svi? A jesmo li mi to spremni da platimo? A šta kažu Srbi? Šta kažu ta istraživanja koja ste imali? Kažu naši građani da bi najviše volili da bude status quo, da se nikada zamrznuti ništa... konflikt, tako zvani. Pa, moj odgovor na to je upravo iz dva razloga. To je nemoguće, ljudi. To je nemoguće stanje. Držat ćete zamrznut konflikt Rusije i Ukrajine. Do kad? Do nekog sljedećeg broda? Do nekog sljedećeg stradalog u Lugansku ili u Donjecku ili na nekom drugom mestu? Mariupolju, gde? Kako ćete, ko vam garantuje da ćete držati status quo? Niko to ne želi. To ne želi Evropa, to ne želi svet. A šta vi nudite Srbima? Samo sekund. To ne žele Albanci. Kojih je na Kosovu i Metohiji 91-92% u ovom trenutku? 91-92%. Oni to ne žele. I već imaju potvrđenu državnost od strane zapadnog sveta. U tim uslovima, da ne govorimo o našim propustima od 2008. do 2012. koji su bili katastrofalni. Od Međunarodnog suda pravde, izbacivanje iz Ujedinjenih nacija na nivo Evropske unije, postavljanje granice između Srba i Srba na Jarinju i Brnjaku, proglašenje nezavisnosti 2008. Da sve to ostavimo po strani. Ja vas pitam, a šta ćemo da radimo ukoliko dođe do bilo kakvog sukoba? Da se radujemo tome što će srpska vojska da uđe, da rizikujemo sukob sa NATO-om? Ili da im kažem, smete da upadnete pošto mi nećemo da reagujemo, pa onda pobijte naš narod. A šta mi ostaje u rukama? Šta ostaje bilo kome od nas u rukama? Ili je svima lako, pa ćemo to da prepustimo nekome da u naše ime odlučuje, mi ne moramo da se ponašamo odgovorno. Zato sam sve vreme govorio, ljudi, ajde da pronađemo kompromisno rešenje. Da pronađemo rešenje, jer bez rešenja ulazimo samo u probleme za naš narod. U ogromne probleme. A koje vi rešenje nudite? Poznati je, vi ste govorili da se zalažete za razgraničenje, međutim, mi nikada do kraja nismo čuli šta tačno taj plan podrazumeva. A kako mislite da možete da čujete do kraja u sred razgovora o nečemu? Sad ti više razgovori ne postoje. Kako mislite da razgovaramo o nečemu, ne znam šta bih ponudio našem narodu? To je borba moja bila kao bukvalno Davida pred Golijatom. Pred Golijatom koji se zove ceo svet zapadni i Albanci. Zajedno. Zajedno. Bez ikakve sumnje. Da dobijemo nešto za Srbiju i za srpski narod. Mislite da ste bili na domak toga da dobijete nešto? Nisam bio na domak. Ali su neki počeli da slušaju. Onda sam shvatio da to u stvari niko u Srbiji nije želao. Ja vam sad kažem, imat ćemo ne zlurado, ne slavodobitno, već na tužnim glasom i na tužan način kažem da ćemo imati mnogo više problema od toga. To je ono što mi nismo želeli da razumemo svoju poziciju. Što danas, zato što je ekonomska situacija nešto bolja, iako nam narod teško živi, ali nam više nije voda iznad nosa kao što je bila pre 4-5 godina posle kriminalne vladavine DOS-a i ostalih, dakle već je negde do brade, mi mislimo da možemo sve i ono što ne možemo. A na slučaju jeste na osnovu istraživanja shvatili da su Srbi protiv bilo kakve vrste kompromisa i razgraničenja? Ili na osnovu razgovora sa možda nekim intelektualcima, sa... Ne, ja sam razgovarao... Vi ste jedan od lidera koji dobro poznaje Srbiju, ja bih rekao. Čini mi se. Čini mi se. I ja dobro razumem šta mi narod poručuje, ali se ne upravljam time. Upravljam se onim što znam i što vidim. A meni je malo više toga dostupno i malo više vidim nego svima drugima. Ne zato što sam pametniji. Postoje mnogo ljudi koji su pametniji od mene, ali sam ja na tom mestu sa kojeg mogu bolje da vidim. I postoje se pitanje da li ja želim najbolje svom narodu ili ne.
A ko je meni verovao pre 4 godine da ćemo smanjenjem plata i penzija da dođemo do toga da imamo i veće plate i veće penzije, najveći rast i da imamo ekonomiju koju hvali i MMF i Svetska banka i svi drugi? Pa niko. Ljudi su mislili, ali tada sam se pitao da li je moguće da neko misli da sam lud i da želim penzionerima zlo i da želim ljudima koji rade zlo. Ne, želeo sam dobro, želeo sam da zaposlimo Srbiju, što smo uspeli umeđu vremenu, u najvećem delu. Želeo sam da imamo na zdravim osnovama zasnovanu ekonomiju, da imamo jaču zemlju koja može da zastupa naše nacionalne interese. Jaču zemlju koja može da podigne spomenik kralju Petru u Novom Sadu. Jer to Srbija nije uspela. Sačekajte. Jaču zemlju koja može da se bori za Kosovo. Koja može da traži nešto za naš narod. A ne zemlju u kojoj samo čekaju da mi formalno priznamo nezavisnost, jer nam kažu, pa vi ste tražili pred Međunarodnim sudom pravde, izgubili ste sve. Vi ste postavili granicu na Jarenju i Brnjaku. Pa vi ste hapsili ljude koji su se suprotstavljali postavljanju granice na Jarenju i Brnjaku 2011. godine. Je li to tačno, Gorislav, ili nije? Ma kažite narodu, je li to tačno ili nije? Da ne kaže narod, to je onaj ludi Vučić izmišlja nešto. Kažite mu, jesam li izmislio nešto? Pre nego što odemo na sadašnje pitanje Kosova i Metohije, samo jedno pitanje, još da se vratimo na tu Vojvodinu u Srbiji, ili možda tačnije rečeno Banat, Bačku, Srem i Baranju u Srbiji. Da, naravno. Kažem, sanjali su od Dositeja Obradovića preko Jakšića, Đure Jakšića, Zmaja, dosanjali su je i Mihajlo Pupin i Crnjanski. Je li ima u Srbiji danas tako velikih ideja i je li ima u Srbiji danas tako ostvarivih velikih ideja? Ja mislim da Srbija posle dugo vremena ima velike ideje. Ima velike ideje koje čini mi se da polako uspeva da definiše. Još će mnogo otpora za to biti. Ja sam govorio programski i u Novom Sadu. Teško ćemo mi Srbi objediniti sve naše nacionalne teritorije. Gotovo nemoguće. I ne treba o tome da sanjamo u jednu državu. Ali ono o čemu smemo da sanjamo i možemo da sanjamo, to je da ih ekonomski objedinimo, to je da ih kulturno objedinimo. To je da svi nosimo istu srpsku košulju, da svi govorimo istim srpskim jezikom. Nemci kada su gubili Königsberg, gde je osnovano Istočno-Prusko carstvo, dakle Fridrika I., 1702. godine. Kaliningrad dakle, današnji. Kaliningrad današnji, dakle, Strasburg kada su gubili, pa i Prag u jezičkom smislu kada su gubili od 1848. velike revolucije. Pa nadalje, dakle, držao ih i njihov jezik. Držali su i Goethe, Schiller, braće Grimm, svi. Mi moramo da podižemo ekonomiju, moramo da podižemo naš jezik, moramo da podižemo kroz našu prošlost, da učimo na greškama, da obeležavamo, da se borimo za poštovanje naših žrtava u prošlosti, da ih više nikada ne bude u budućnosti i da čuvamo sve što imamo i da polako gradimo poziciju za bogatiju, snažniju i uspešniju Srbiju. To je jedino što možemo i smemo. Sve drugo, danas se usuđujem da kažem, iako znam da to ljudi ne vole da čuju, je put u propast i nestanak Srbije i Srba. Ja da vodim Srbe da ratuju za Mostar, Sarajevo ili za ne znam šta, na pamet mi ne pada. Neću u tome da učestvujem nikada. Mi danas moramo da sagledamo i da naučimo sve svoje lekcije iz prošlosti. Sve svoje teške lekcije iz prošlosti. Ako nismo tada razumeli, srce nas je vuklo drugačije. I to je u redu, ali za to moramo da platimo cenu. I ja i svi drugi. I da vodimo odgovornu i ozbiljnu politiku. Što se Kosova tiče, mi imamo problem. Jedan drugi. Jesu tu srce jedan i pamet naše na istoj strani kao što su bili 1918. Ne, nisu. Ne, tu nam srce i pamet nisu na istoj strani. I kao što vidite, sasvim sam otvoren prema vama. Srce vam kaže jedno, a pamet i racio vam kaže nešto ne sasvim drugo, ali donekle drugačije. Dakle, ali da se vratim na ovo. Dakle, mi imamo problem da definišemo šta je to što je realno, što možemo da imamo na Kosovu i Metohiji. Teško da ćemo u tome uspeti. Ja ću priznati svoj neuspeh na kraju mandata po tom pitanju. Šta je to? Je li to sever? Je li to 4 opštine? Pa ja neću da govorim o tome i ne bih to na takav način banalizovao. Zato što je to jedino što je za vas vest. To je banalizacija svega. Prvo, to je mnogo više od toga. Ne u teritorijalnom, nego u svemu drugom. O teritorijalnom delu uopšte neću da govorim. Sa druge strane, mi imamo problem jer razgovaramo sa ljudima koji su apsolutno neodgovorni, neozbiljni i zato izuzetno opasni.
sa ljudima koji ne poštuju nikakav dogovor. Reč je o Albancima. Imamo veliki i ozbiljan problem dodatno koji se nadovezuje na sve ovo o čemu sam vam do sad govorio. To je Evropska unija i naš odnos takođe. O čemu se tu radi? Je li Evropska unija pravična prema nama? Nije. Jesu li nam mnogo toga dobrog učinili? Nešto jesu, mnogo toga nisu. Da li se u odnosu između Srba i Albanaca ponašaju apsolutno neutralno? Ne ponašaju se. U skladu sa činjenicom da je 22 od 27 zemalja ili 23 od 28 do marta priznalo nezavisnost Kosova, od toga su najmoćnije zemlje Evropske unije to učinile. I sve nas to vodi dotle da danas imate najnižu podršku Evropskoj uniji u Srbiji. Najnižu. A od kad ja pamtim, a znate da mislim ne postoji niko u regionu ko zna istraživanja kao ja, dakle, nikada nije bila niža podrška. I vi sad očekujete da ja kažem na to, to mora da bude naša politika u budućnosti, da bih se nekome dodvorio. A ja vam kažem da je to za nas najveća opasnost. Da je to za nas najveća opasnost. Mi bez obzira na bezobrazluk Albanaca, na neodgovornost, na drskost, na pretnje i pritiske na naš narod, mi moramo da se borimo da ostanemo na evropskom putu. Jer ako sami izađemo iz šina, ne može voz da ide po njivi. A kad Albanci ovo urade, kad Albanci na Kosovo ovo urade, kad podignu takse, kad prekrše SSP, kad prekrše CEFTA, CEFTA nema mehanizam nikakvog kažnjavanja. Evropska unija mora da reaguje. Mora i ne reaguje. I šta je naša reakcija? Trebalo je da reaguje, pa čekaj, a šta da radimo? Da uzmemo, da podelimo konopce, pa svi da se vešamo. Šta da radimo? Nastavljamo da radimo i da se borimo i da pomognemo našem narodu. Pa se pojavio hleb neki danas u Mitrovici, pa se pojavilo neko mleko danas u Mitrovici. I pojavilo se i pored toga što američki KFOR ide i zatvara nam zelenu liniju i prema Kopaoniku između Zubinog potoka i Leposavića, odnosno Leška. I postavljaju kamere po šumama i ne znam nijak gde ne bili uhvatili nekoga koga će da kažnjavaju i da hapse. Zato što ne možete da sprečite da Srbi pomognu svom narodu. Šta da radimo? Trebalo je da reaguje na 10%, pa nisu reagovali. A je li rešenje u tome da kažemo ne, mi nećemo sad u Evropu zbog toga? A gde ćemo? Dobro, a šta ćemo? Samo sekund. Da ne pobegnemo od ove važne, strateški važne teme. Dakle, Albanci imaju svu njihovu podršku. Jel mislite da bi bilo moguće da mi ne ispunimo regionalnu policiju i pravosuđe iz Briselskog sporazuma, da oni ispune zajednicu srpskih opština? Pa nemoguće bi bilo. I ponašaju se kako hoće. Danas najavljuju stvaranje Velike Albanije, rade šta hoće i kako hoće. Jel mislite da to treba danas da kao odgovor njima najavljujem Veliku Srbiju i da bi to bilo rešenje? Ne, ljudi, ja molim ljudi u Srbiji da razumeju da vodimo pametnu politiku. A šta nam podrazumeva? Ta pametna politika podrazumeva da budemo tvrdi, da nigde ništa ne gubimo što odavno nismo izgubili, a da nešto pokušamo i da vratimo. I ne mislim pri tome samo na teritoriji ili posebno ne na teritoriji. Ali da budemo obazrivi, da budemo odgovorni, da radimo na ekonomiji, da radimo na obrazovanju, da radimo na digitalizaciji, da radimo na našem rastu, da radimo na našoj kulturi i na našem jeziku. Albanci imaju oprobanu taktiku. Oni naprave incident i podignu svoju. To je taktika koju njihova gledamo taktika, iz decenijama. Ja sam razgovarao sa šefom, oni povećaju sa šefom jedne zapadne službe. Svoju pregovaračku poziciju. Tačno je, oni to rade. I zato... I prođe im svaki put. E, sad im nije prošlo. E, sad vam kažem, imao sam težak razgovor posle podne sa nekim ljudima iz vrha Evropske unije i oni su mi rekli, ajde da razgovaramo, da se nađemo, da razgovaramo svi zajedno, pa ćemo neki kompromis da postavimo. Ja sam rekao, nema dalje. Vratite se na početni položaj. Ne možete vi meni da kažete njemu je u trci na 110 metara s preponama neko dozvolio da istrči 10 metara i da odatle startuje, a sad mi treba da ga stignemo u tih 10 metara. Pa neko, napravit ćemo kompromis pa ćemo da ga vratimo 3 metra unazad. Vrati ga na start ili kontumacija. Izbacuju iz igre. Dakle, bez toga nema nastavka. Drugim rečima, vi nama najavljujete da će te takse od 100% biti ukinute uskoro? Ne, najavljujem vam to. Naprotiv. Najavljujem vam da ja neću da pristanem na ucene i na pritiske, da mi
razgovaram o nečemu drugom i o predaji Valača, Gazivoda i svega drugoga. Imaju mnogo divnih ideja o kompromisima. Samo nemaju ideju kako da Albance nateraju da spuste tih 100%, 10%. Ja sam im rekao, meni je svejedno da li je 2% ili 100%. A šta oni sad žele, da vrate takse, da recimo dobiju struju ili neku vrstu takve nagodbe? Ajde, vidite kako ste pogodali. Tačno je to. Nisam ništa loše mislio, ni ironično. Baš je to jedna od stvari. A ima i drugih ideja. Prepuni su ideje. Ja nisam spreman da slušam te ideje uopšte. I uopšte me ne interesuje cena. Pošto slušam od nekih mojih saradnika koji su bili u kabinetu i Vojislava Koštunice i nekim drugim kabinetima, kako će da me sravne, kako će da me smrve, kako ja ne razumem kako ta mašinerija ide, kako će svakoga dana to da bude. A na koga misle? Ko su ti danas, ko su danas ključni sponzori kosovskih Albanaca? Ko su te, Ivica Dačić danas kaže, prihoj politik... Amerika im je i mama i tata. A ovo su im ostalo strine i tetke. Što očekujete? Ko što ja imam tetku, znate već ko mi je tetka, tako da o tetki ćemo kasnije. Tako i njima strine i tetka su Engleska, Francuska, Nemačka, mama i tata im je Amerika. Hašim Tači je danas bio u Americi, treba da sretne sa Mike'om Pompeom i Johnom Boltonom. Nije morao ni da ide. Šta očekujete tu? Mislite da dobio podršku? Kao i uvek. Imamo li mi podršku na toj šahovskoj tabli, toj teškoj šahovskoj utakmici? Čiju mi podršku imamo? Pa borimo se, imamo podršku Kine, Rusije, imamo podršku mnogo zemalja, kao što ste videli, sve većeg broja zemalja, ali da li je to dovoljno uvek? Pa nije i nije jednostavno. Teška je naša pozicija, to ljudi treba da razumeju. Borimo se da održimo poziciju na tabli, makar da bude, da imamo šansu za remi. A to da pobjedimo bit će teško kad igrate sa damom manje. Da se šahovskim rečnikom izrazi. Koja je sad pozicija? Šta će sad Srbije da uradi? Ostaje na mirnim protestima? Nije to pitanje Srbije, to je pitanje za naš narod. Prvo želim da kažem da sve što su radili, da biste shvatili koliko je krupna igra u pitanju, sve što su radili oko Olivera Ivanovića. Oliver Ivanović je naime ubijen 16. januara. Ako nisam pogrešio datuma, mislim da nisam. Tada je krenulo, to je bio dan, da vas podsjetim, kada su raspisani beogradski izbori ovdje, ali tako bilo? 45 dana do izbora. Tačno na taj dan. Neko je birao poseban moment i poseban trenutak, ustanovit ćemo kasnije i zašto. Trebalo je nekoliko rezultata da se postigne time. Danas je u Beogradu saslušan Milan Radojičić. Čovjek koji je drugog dana bio optužen od strane svih agenata pojedinih stranih službi, od svih medija koji bi najviše volili da kažu kako je Vučić, veliki fašistički lider, pobio pola svoje države pošto ne mogu da me pobede drugačije, pa su ustanovili da je Milan Radojičić sigurni ubica, lažno postavljajući ponegde znak pitanja da bi ispalo da su profesionalno obavili svoj posao i crtali su ga sve vreme da je ubica, ali tako? Ali tako, gospodine Popović? Imate li vi saznanje koje je... Ja vas pitam je li tako. Pa ne sam vas pitao ko je ubica, nego vas pitam je li tako. Ne znam da li je tako. Ne znate da li je tako. Mislim, verovatno ste u pravu za neke stvari, za neke nisam, ali nisam vjerovao sad da vam ja govorim. Pošto za neke nisam u pravu, kažete mi za koje nisam u pravu. Izvolite, nastavite. Da vas čujem za koje nisam u pravu. Pa ne znam, zaista nisam toliko pratio tu temu, ali mene zanima... Meni je važno da vi ne znate za koju nisam u pravu. Ne, mene zanima samo, ima li Srbija nekakva saznanja u ubistvu Olivera Ivanovića? Vidite, Srbija ima mnogo saznanja u ubistvu Olivera Ivanovića. Mi smo za razliku od nekih drugih ćutali sve vreme i nismo pričali u javnosti šta mislimo koji za toga stoji. Ja ću vam večeras reći da sve što je prištinska strana radila od prvog trenutka bilo je apsolutno traljavo. Mi smo im tražili, dajte nam čaure. Samo nam ih dajte u 24 sata. Vi izvršite balistiku, dodajte nam čaure. U 24 sata. Da vidimo da li je baš iz Heckler Kocha ili iz jedne druge puške. Iz jedne okolne zemlje 1992. godine pucano. Da vidimo da li smo mi u pravu ili ste vi u pravu. Nikada nismo dobili čaure. Do dana današnjeg, danas nemamo s njima šta ni da radimo. I ko zna šta bi nam dali. Da su nam dali 5 dana i 5 dana posle toga bismo nešto mogli da napravimo. Nikad nam nisu dali. Nikad nam nisu poslali ništa. Sve što smo tražili, nikada nam ništa nisu poslali. Oni što su tražili, mi smo... Zbog prirode samog slučaja, zbog želje da po svaku cenu saznamo ko je ubica Olivera Ivanovića, sve smo saslušali. Oni čitaju naše novine.
Kad vide da je neki kreten u Srbiji koji se pravi mnogo pametan da zna nešto, pa izjavi nešto protiv mene, pa protiv države, pa protiv ovo, kažu da ga saslušamo, on mora da zna nešto u ubistvu Olivera Ivanovića. A šta ste vi saznali? Šta pa piše o ovome dokumentu? Pa tako, pa tako pitaju Sašu Jankovića, pa tako pitaju sve te stručnjake. Oni ne znaju ko je u njihovom stanu, njihovim pištoljem, njihovog druga ubio, ali zato znaju ko je ubio Olivera Ivanovića. A jeste vi saznali? I to su njima i njihovi dokazi. Saznali smo da Milan Radojičić, taj ozloglašeni ubica, nije ubio Olivera Ivanovića. I to srpska policija od danas može sa punom sigurnošću da tvrdi. Reč je o čovjeku koji je potpredsjednik država, srpske liste, je li tako? Reč je o čovjeku koji je optužen da je ubica i koji je morao to da sluša već skoro godinu dana. A inače, ispitan je neformalno, ne znam zašto su to krili, od kosovske policije još 21. februara ove godine u Kosovskoj Mitrovici. I Rusu je hteo ponovo da ga... 21. februara. Oni su sada hteli da ga ubiju. Da ga ubiju? Da. Došli su ukupno sa... 52 su ušla na glavni ulaz, još 25 ih je bilo u garaži i još 20 njih je držalo logistiku. Zašto sam ovo rekao? Prvo je ucenjivan jedan drugi čovek, pripadnik narkoklana koji je uhapšen na Kosovu po crnogorskoj Poternici, kojem je nuđeno da optuži Milana Radojičića da je to uradio. Još mu je govoreno da ih je on potkazao ili ne znam šta sve, kako bi oni mogli da upakuju celu priču i da optuže zvanični Beograd za bilo šta. To su radili sve vreme. Pošto taj čovjek to nije mogao da kaže, onda su tražili da dođu ovde. Sve su pakovali. Pa kažu, Marković je zvao policajca nekog, mi znamo ime, Komadinića ili Komatinu ili tako nešto iz Kraljeva. A mi imamo sve brojeve ovde izvučene, sa lica mesta, kao što vidite, ovo je brojna, obimna dokumentacija. On je pozivao, izvolite, sve brojeve. Tačno, Oliver je ubijen u 8.14. Pogledajte, od 8.16 do 8.23, sve su pozivi hitna pomoć i vatrogasci. Vidite, vidite, nema poziva tom čovjeku o kojem oni pričaju da ima. Jer je tobože izveštavao nekoga u Srbiji o tome. Slagali su. Sve je preko MTS-ove mreže. Imali smo sve. Naveo sam samo jedan detalj. Doći ćemo sad do svega drugog. Zašto su hteli, zašto smo mi uvereni da su hteli da ga likvidiraju? Prvo, Milan Radojičić naravno nije ni akademik, ni slikar, ni književnik. Što su eufemizmi za... Milan Radojičić je zato, za razliku od mnogih veliko Srba, ne jedan put u sve druge stvari kojima ne mora uvek da se ponosi, kojima niko od nas nije srećen, bio uvek prvi na braniku Severne Mitrovice. On je danas, ne danas, juče, do pre godinu dana, dok nije ubijen ovom kampanjom, bio čovjek broj jedan za odbranu Severne Mitrovice. Šta je trebalo? Čovjek broj jedan u smislu... U smislu zaštite našeg naroda. U smislu oni koji bi pružili otpor Albancima. U tom smislu. Jel znate vi nekog? Jel biste vi išli dole da se borite sa Albancima ili neko drugi? Pre nego on. I to su Albanci znali. Hteli su tri udarca. Jedan udarac je bio da sruše Beograd u napornim pregovorima i poziciju Beograda. Da mogu da imaju slabiji Beograd u razgovorima o budućnosti Kosova. Pod broj dva, da sruše sever Kosova. I to im je bio najlakši način. I zato su svi u istom danu aktivirani. Od Rade Trajković do svih mogućih. Koga oni predstavljaju? Koga? Srpkinje i Sarajevske ovdje iz centra Beograda. Koga ti ljudi predstavljaju? Gde su izabrani? Koga su kad predstavljali, kažete mi? Ja znate to? Umete li da mi objasnite? A šta mislite kako i kojih izvukao iz šešira? Ko? Izvukli su ih neki kojima je trebalo da se takva priča napravi. Zato što im nije trebala snažna Srbija, nego slaba Srbija. Zato što je trebalo da SNS izgubi izbore u Beogradu. Da bi se vršio dodatni pritisak i da bi Srbija morala da prihvati plan za Kosovo koji Srbiji ne odgovara.
A zašto sad? Zašto je izabran tajming sad za ovu krizu na Kosovo i Metohiji? Izabran je tajming zato što oni vide da Srbija neće da odustane, a oni bi želeli po svaku cenu da dobiju priznanje i neće ga dobiti. Jel vi mislite da su slučajno oni smislili da su ubili Milana Radojičića pre dva dana? Da su ga ubili pre dva dana? A ko bi ikada rekao da Milan Radojičić nije ubio Olivera Ivanovića? Milan Radojičić je prihvatio poligrafsko ispitivanje. Šta je bio cilj izazivanja oružanih sukoba? Sačekajte. Prvo da damo informaciju ljudima. Milan Radojičić, za razliku od Bojana Pajtića, kad smo ga pitali što je lagao sa onom sestrom Udovički, kad sam ja išao na poligraf, Pajtić je odbio. Milan Radojičić je prihvatio poligrafsko ispitivanje. Prošao na poligrafu. Neću pričamo o drugim stvarima. Prošao za ubistvo Olivera Ivanovića. Ne samo da ga nije ubio, nego nije učestvovao ni u organizaciji, ni u logistici, pomaganju, postrekavanju, bilo čemu drugom. I šta ćemo sad? Šta ćemo sad? Zašto je to bilo potrebno? Šta je bio cilj? Cilj je bio šta? Možda... Saslušajte sad. I nema Milana Radojičića. A vidi, tu je sekretarica Oliver. Zamislite, sekretarica Oliverova htjela da ubije svog šefa. A vi stvarno verujete u tu priču? Sekretarica Oliverova htjela da ubije svog šefa. Učestvovala u velikoj zaveri. I ne znam čemu. I sve su lepo upakovali. Samo im je on izmakao za 10 minuta. I još ne znaju kako. Šta je bio cilj, pitan vas? Cilj je bio objašnjavam vam. Objašnjavam vam. Tog trenutka, kada njega tu više nema, on je ubica, organizovao sve. Naći ćemo neko ko će još da prizna da je povukao oroz, pošto on nije mogao da povuče oroz jer je bio tog dana 500 km odatle ili 400 km odatle. To ćemo da nakačimo zvaničnom Beogradu. Imaćemo dovoljno podrške od protivnika vlasti u Beogradu po svaku cenu. Što ovdje u Beogradu imate danas? Ova moja, kako ga ja zovem, tetka iz Kanade, ovaj najbogatiji tajkun što predvodi opoziciju Đilas, on kaže, pa isti su Beograd i Priština. Nema razlike. Na takve oni računaju. Da oni to mogu u svakom trenutku da kažu. Ta je ubio, mi smo ubili, mi smo to sve napravili. Kako objašnjavate ponašanje opšte Ramuša Haradinaja, izuzetno bahato ponašanje u poslednje vreme, pogotovo danas u peći? A Tači je on. Možda je čak Haradinaj ovih dana deluje bahatije. Jeste, zato nam Tači daje prigovor Ustavnom sudu, njihovom Ustavnom sudu, kojim je ono malo što su Srbi dobili na Kosovu i Metohiji od imovine u nekoliko sela, posebno u Ranilugu, ponovo nam otimaju. Ne pravim razliku između njih i ne padam. Šta su dalji koraci srpske liste? Koja će srpska lista ostati u vladi Kosova, u vladi Ramuša Haradinaja, posle svega ovoga? Srpska lista odavno nije u vladi, samo što oni ne mogu da izaberu novu vladu jer nemaju većinu. Srpska lista se odavno ponaša kao opoziciona lista, samo što to niko ne želi da kaže. Oni sad traže, pa hoće da uzmu Slobu Petrovića ili ne znam koga već, da nađu nekog Srbina koji će da im glumi srpske predstavnike ili bilo što. A onda Haradinaj je ovo ponašanje u cilju nekih budućih izbora na Kosovu ili je dobio mig da je došlo vreme da... Nemojte sve da tumačite izborima. Ne bi oni to uradili bez nečije strane pomoći. Ne bi se ovako čutalo... Najjačih zemalja Zapada. Pa ne bi se ovako čutalo da to nije slučaj. Međunarodna zajednica čuti na stvaranje praktično priča o prisjedinjenju Kosova Albani. Vidjeli smo danas slike iz Peći. Cela vlada iz Prištine, cela vlada iz Tirane. Zapravo glume onog Džaku i Šaćirija, švajcarske reprezentativce, pokazuju one orlove. Meni to više liči na kokoši, ali... A vidimo i fotografiju iza nas u video zidu. Jes, pogledajte, stvarno više liči na kokoši nego na orlove. Ja znam samo meni bar tako, da vam iskreno kažem, ne želim nikog... predsjednicima suđeno zbog... Ne želim nikoga da uvredim. ...dokazane ideje da se napravi velika Srbija, a sad je otvoreno se... Za ovako nešto bismo mi išli u Hag svi, ali šta da radite, to je... Nisam naročito fasciniran, niti vidim tu mnogo pameti, niti mnogo znanja, niti mnogo ideja. Kokoši da izigravate možete uvek, to nije neki veliki problem. Nisam nešto ni uplašen, osim što nisam srećan zbog njihove neodgovornosti. Je li to počeo? Je li danas u Peći počeo taj proces prisjedinjenja Kosova Albanije? Nije počeo danas, to je od ranije. A ne, ali danas je, vidjeli smo, ima još jedna fotografija. Oni nemaju kosovsku zastavu nigde. Gde ste vidjeli zastavu Kosova na Kosovu? Osim na nadležnim institucijama. A vidite na kojoj zastavi su danas? Pa i to vam je dokaz. Oni imaju jednu zastavu. Dan zastave, dan albanske zastave. I svi u Evropi se prave blesavi.
I svi ćute. I vi kažete to u Evropi, u nekim vašim partnerima, govorite da imate mnogo prijatelja. Rekao sam im i danas. I? Koji je odgovor? Albancima je sve dozvoljeno, to je odgovor. Da, neko mi je to rekao na samitu IPP-a, sam čuo od jednog velikog evropskog lidera, kaže, u Evropi ti je demokratama ili socijalistima, kako se to kaže, što bismo mi ovdje rekli malo drugačije, dakle, i Albancima, jedino je njima sve dozvoljeno. Možda nije ni promašio mnogo. Bio jedan zanimljiv tekst na sajtu RTS-a, pisala ga Vesna Knežević, dopisnik RTS-a iz Beča. Ona je analizirala pisanje nemačke štampe na nemačkom jeziku, austrijske, švajcarske, nemačke, o slučaju Interpol. Kako su blagonaklono gledali na svaki potez Prištine i kako su se plašili da ruski žandarm, kako su oni pisali, ne bude slučajno izabran za predsjednika, za prvog čovjeka Interpola. I ona zaključuje ovako, kaže, Kosovo je samo malo poglavlje u knjizi koja zapadna politika piše o Rusiji. Jel se slažete s tim? Delimično. Samo tu ima jedan problem. A to je što se to tiče nas, Srba. Jednako, bar jednako koliko je Albanaca. I što je naš posao da... Što je naš posao da... Pokušamo da ozbiljnim i odgovornim ponašanjem ne budemo protiv Zapada, a da uvek u sebi imamo Rusiju, Kinu i mnoge druge zemlje. U jednom trenutku smo imali utisak da imamo jako dobre veze sa Austrijom, a onda nam se desilo da je Kurz bio jedan od... Ja mislim da imamo dobre veze sa Austrijom. I Kurz je bio prvi koji je osudio takse njihove. A ne možete da očekujete da oni idu protiv politike svoje koje su priznali nezavisno Kosovo. Ne možete da očekujete od njih da budu na istim pozicijama kao mi. Nisu. Nisu. I neće biti. Uostalom, ako ste čitali... Ja mislim da je Teodora Toleva, ali uticaj Austro-Ugarske, imate u toj knjizi sve. Slučajno je umrla, mislim, vrlo mlada žena, pisala izvanrednu knjigu o tome. Dakle, uticaj Austro-Ugarske na albansko pitanje na Balkanu i mislim da tu može da se vidi koliko je Austro-Ugarska zajedno sa Velikom Britanijom još iz... S druge polovine 19. veka bilo uvek na strani kosovsko-metohijskih Albanaca pre svega. Dakle, nije to nešto novo, to je kontinuitet politike. I to vam je bila politika i tokom Prvog svjetskog rata. I da ne pričam čak o tužnoj sudbini Esad Paše i tako dalje. Kad govorimo o Austriji, austrijski vicekancelar Strache je najavio neku mogućnost nekakve konferencije o Kosovu. Je li moguć Dayton o Kosovu? Mislim, naravno, neće ga Austrija organizovati nego mnogo moćnije zemlje. To zavisi od velikih sila. Ja nisam čuo za takav predlog još. Ako bude takva konferencija, mislite da je... Mislim, činilo se u jednom trenutku, imali smo onu izjavu Johna Boltona, činilo se da su stvari pomerene sa neke mrtve tačke, da je Kosovo nije završena priča, a je li se sad sve vratilo na početak? Jesmo opet... Plašim se da smo ispod početka toga. Ja nemam više na to šta da vam kažem. Ako neko nije u stanju da poštuje takse, ako neko nije u stanju da poštuje regionalni ekonomski prostor, ako neko nije u stanju da poštuje ono što je pre 12 godina potpisano i primjenjivano, i sve to uradi zato što smo mi bili naterani da se branimo u Interpolu, a bili smo naterani da se branimo samo. Ništa više od toga. Ništa više od toga. Kažete mi još samo i da završimo tu priču. Očigledno se cijela bitka vodi oko severa Kosova. Jeste li vi ili država Srbija spremna da zaštiti narod? Uzgred samo da kažem oko Olivera Ivanovića. Mi vodimo svoju istragu u nemogućim uslovima. Od toga da nismo imali čaure, da taj DVR uređaj koji je odnet mi nismo mogli da vidimo. Kad je zaustavljan, da li je zaustavljan, nije li zaustavljan i tako dalje. Dakle, ništa od toga mi nismo mogli da vidimo. Mi imamo gotovo sklopljenu priču kao država. Tražimo još neke dokaze. I očekujete uskoro da izađete sa nekakvim... Neću ja izaći, verujem da će izaći nadležni organi sa veoma konkretnim stvarima. I kažem, poslednje pitanje u vezi sa Kosovom. Ima li Srbija snage da zaštiti stanovništvo, pre svega tih četiri opštine na severu i da omogući da snage ROSU ne upadaju kad hoće na sever Kosova? Srbija ima obavezu da zaštiti svoj narod na celom Kosovu i Metohiji. A poseban je dogovor postignut sa NATO vezan za sever Kosova i oni su Srbiji uspeli da dovedu u poziciju nekoga koje je sasvim u uglu, iako sam ih molio da to nikada ne rade. I mi tu nemamo izbora.
Želeli, ne želeli, moramo da budemo u svoj narod. Ja hoću da zamolim naš narod na Kosovu i Metohiji da se mirnim sredstvima bori, jer ljudima je posle jednog dana dosta priča o taksi. Nas će ta taksa skupo da košta, mnogo da košta i naš narod i našu državu sve vreme dok ona opstaje i mi ćemo tim problemom morati da se bavimo svakoga dana. I to je užasno teško. Užasno teško. I zato hoću da zamolim ljude na Kosovu, posebno na severu Kosova, da se bore i za sebe, da se bore i za svoju zemlju. Makar onoliko koliko se neki drugi u Beogradu bore za njih. I samo imaju svu našu podršku. I nisam tu ja ili nas 10, 50. Tu su stotine ljudi koji su se borili da im nešto dopreme, da im pomognu na različite načine i da pokažu uvek da su svoj narod na Kosovu i Metohiji. I samo možda u jednoj rečenici, jer Kosovo danas jednako je srpski, ali i evropski i svetski problem. Kosovo, brojni regioni koji žele svoju državu od Kurdistana do Katalonije gledaju kao primjer. Nema nikakve sumnje da ste u pravu. Posredna žrtva kosovske politike je Bosna i Hercegovina. Jeste zadovoljni kako je Bosna reagovala na ovu odluku Prištine o povećanju taksi i prema njima? Pa kako, one su u istom problemu kao i mi, samo što oni, samo jedan deo Bosne i Hercegovine to osjeća i toliko je pogođen zbog činjenice da na Kosovo i Metohiji žive Srbi, nema Hrvata više. Janjevci su se iselili, zauzeli su jedan deo srpskog kistanja, tako da imate Srbe, Bošnjaka, vrlo malo, nešto od Prizrena pa tamo prema gori i to je to. Kakvu saradnju očekujete sa novim predsjedništvom Bosne i Hercegovine? Mi ćemo da sarađujemo dobro. A kako će oni želiti sarađu, vidjet ćemo. Sa predsjednika Dodika sam siguran da žele dobru saradnju. Za ove druge, mi nemamo ništa protiv i sarađivat ćemo. Ponovo ću vas vratiti na 918. Govorili ste o to jeseni 918. kao vreme naših najvećih uspeha. To je vreme kada su u tom novembru oslobođeni tri danas najveća srpska grada, Beograd, Novi Sad, Banja Luka. 100 godina kasnije Banja Luka nije deo Srbije, nije u granicama Srbije, ali je blizu Srbije. Može li Srbije ponovo da bude tačka oslonca kakva je bila te 918. Srbija jeste tačka oslonca. To pitajte predsednika Republike Srpske. Srbija je tačka oslonca svom našem narodu. I kao neko ko je, iako sam rođen u Beogradu, iako mi je majka iz Vojvodine, starosedelac od Milovanovih, iz Bečeja, iz Bačke. Ja se, za razliku od vas preko puta, ti se, dakle, iz Novog Bečeja, ja se osjećam kao, iako sam, kažem, ceo život proveo u Beogradu, osjećam se kao prekodrinski Srbin, jer mi je otac poreklom odande i mnogo sam vremena proveo tamo. I video sam tamo ljubav tih ljudi prema Srbiji. Ta ljubav je neizmerna, kao ponekad ljubav Srba prema Rusiji. Nije čak ni sasvim racionalna i nije to samo što pripadaju istom narodu. Srbija je za naš narod zapadno od Drine, za naš narod u Crnoj Gori, za naš narod u Makedoniji. Nešto najlepše. Ne postoji ništa svetije i ništa lepše. Ali Srbija danas postaje racionalni oslonac za sve njih. To je rekla i predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, da je Srbija oslonac. Srbija pomaže kad treba i finansijski. Sad ću baš to da vas pitam. Juče ste citirali Jašu Tomića, koji je govorio 918. odnosno u celoj toj borbi za prisjedinjenje Vojvodine Srbiji. Prvo srpska košulja, pa jugoslovenski kaput. Zbog jugoslovenskog kaputa mnoge srpske košulje su ostale van granica Srbije. Koje su po vama srpske košulje danas dobro organizovane, a koje su najviše ugrožene? Ja mislim da mi moramo da imamo istu srpsku košulju, ali da li će te košulje da budu pod istim krovom, to nije najvažnije pitanje. Ali moramo da se izborimo da naše ljudi gde god da žive budu slobodni, da imaju pravo da govore srpskim jezikom, da koriste srpsko-ćiriličko pismo, da uče na našim univerzitetima, da im omogućimo iste uslove kao i svim drugima, da možemo da budemo jedno. A doći će vreme kada budemo imali ovakav ili onakav jedinstven regionalni prostor, ekonomski, ne mislim, u državno-pravnom smislu. I tada više suštinskih granica nećete imati, bilo da smo deo Evrope, bilo da nismo. To će se dogoditi. Zato je važno da mi
ojačamo poziciju, pomognemo jačanje pozicije Republike Srpske, da pomognemo jačanje pozicije naših opština na Kosovu i Metohiji, iako to naravno nije ni slično, ni formalno, pravno, ni suštinski, niti bilo šta, da pomognemo našem narodu u Crnoj Gori. Aj baš to da vas pitam, jer mislite da kakvi su danas odnosi Srbije i Crne Gore u vreme kada Crna Gora, država pobednica iz 1918. danas u crnogorskim gradovima plakati nikad više 1918. diže se spomenik Josipu Brozu u Podgorici. Neki od njih misle da bi dobro bilo nikad više 1918. Vidim i njihove najviši zvaničnici. Ja sa tim ne samo ne mogu da se saglasim, već se duboko protivim takvim rečima, ali ne želim da insistiram na tome i da budem glasan, ne zato što sam uplašen, već zato što ne želim da stvaram protivnike Srbije na svakom mestu. Mnogo ih imamo. I to ne svojom krivicom. Ili, ako smem da dodam, ne uvek svojom krivicom. I ne možete da vodite, ne možete da igrate na 6 tabli. To možete ako ste velemajstor pa igrate protiv đaka. Ali ne da igrate protiv ravnopravnih partnera na 6 tabli. To je nemoguće. Zato izaberite 1 ili 2 table na koje morate da igrate. Na 6 je nemoguće. I hoće li biti reakcije Srbije na onu crnu listu gde je Crna Gora zabranila ulaz u svoju državu pesniku Matiju Bećkoviću, Čedomiru Antiću, istoričaru, još dvojici? Kako je to, znam da se to dogodilo, jer smo dobili obaveštenje od njihovog MUP-a zvanično, ali je to, iskreno mislim, ne samo nedopustivo u 21. veku, već i mnogo više govori o njima nego o nama. Nego o tim ljudima koji su uzred uglavnom moji politički protivnici. Ali to mi daje obavezu više da zaštitim njihovo pravo da budu slobodni građani svuda i da mogu slobodno da misle. Neki bi da im ukinu pravo da misle i da se ne slažu sa onim što misli vladajuća elita u Crnoj Gori. U ovom kontekstu... Ako mislite da mi treba da zabranjujemo njihovim intelektualcima, Srbija to ne može da radi. Mislim da možda u odnosima sa Crnom Gorom... Kosmopolitska, široka i demokratska da bi to smela da čini. Šta mislite, da završim ovaj uslovno rečeno istorijski blok, uskoro će se navršiti vek od stvaranja Jugoslavije. Nismo vas čuli eksplicitno. Vi mislite da je ta ideja bila najbolji okvir za sve narode tada ili kobna greška srpskog naroda? Ja za razliku od svih drugih se trudim, ili od većine drugih se trudim da ne istrčavam i da se ne pravim naročito pametan posle bitke. Danas to tako izgleda kao kobna greška. Ja veoma cenim sve što je radio regent Aleksandar, kralj Aleksandar Karađorđević. Reč je o pristojnom, skromnom, obrazovanom, dobrom kralju. Naravno da je svako imao grešaka. Čovjeku koji je stradao na užasan način, zaverom u kojoj su učestvovali i Ustaše i VMRO, i italijanska, i neke druge službe zapadne, na jeziv način. I tako su i mene rekli, pošto on iz Trebinja isplovio, pa su mi tako računali. Tu mi je sad negdje još nekih 15 dana, pa i moje vreme. Ali je kralj Aleksandar bio jedna izuzetna istorijska ličnost. A na našu sramotu, kralj Aleksandar nema ni ulicu, ni spomenik u Beogradu. Imamo kralja Aleksandra, ali Obrenovića. Imamo kneza Aleksandra Karađorđevića. Nemamo, koji je bio, složit ćete se, ipak dramatično manje značajna istorijska ličnost od kralja Aleksandra Karađorđevića. Imamo čak ulice dvojice atentatora na kralja Aleksandra Karađorđevića. Nemamo ulicu Aleksandra Karađorđevića u Beogradu. Kao da je bila nekakva zavera nekih krugova da se to nikada ne dogodi. Kao i za spomenik kralju Petru u Novom Sadu. Da ga nismo juče otkrili, nikada ne bi bio otkriven. Da bi ljudi razumeli, još 1934. grad Novi Sad je doneo odluku da podigne spomenik kralju Petru Prvom Oslobodiocu. Različite komunističke, autonomaške, dosovske elite nikada nisu dozvolile da se taj spomenik podigne. Posle 84 godine ja sam mogao sa mnogo ponosa da otkrijem spomenik kralju Petru Prvom Oslobodiocu. Kralj Petar Prvi Oslobodilac ima spomenik u Zrenjaninu, ali taj grad ne nosi ime Petrograd kao što je nekad nosio. I tu nije bilo jasno šta ste vi, isto ste izbjegli da se izjasnite. Zato što ja mislim da svako, kad se pravite pametni, pa vam smeta Žarko Zrenjanin, pa vam smeta nešto drugo,
A kome smeta to... Žarko Zrenjanin? Žarko Zrenjanin je čovjek koji ima školu Zrenjaninu, spomenik u Zrenjaninu. Čekajte. Ali čovjek iz Vršca. Pustite narod da se odluči, da narod odluči o tome. Pustite narod samo da odluči o tome, ništa više. I nemojte da ubijate istorijsku perspektivu. Danas svi znaju da je Milan Stojadinović bio jedan od najpametnijih srpskih vladara, ali tako? Većina nas bi se složila oko toga. Da. A proglašavali smo ga za najgoreg izdajnika. Proglasili smo ga za zlikovca, okupacionog slugu, za ne znam šta sve. A da smo ga slušali, spasili bismo ko zna koliko glava. A imali bismo najbolje financije. Najbolje financije. I sve drugo. Ali ne vredi. Sad je istorijska distanca je takva da ja ne mogu da napadam ideju o Jugoslaviji. Ne zato što sam Jugosloven. Ja sam Srbin. A pravite li razliku prve i druge Jugoslavije? Vrednostno razliku. I nikada. Pa ja mislim da smo mi veće greške napravili posle drugog svjetskog rata nego posle prvog. Ja mislim da je kralj Aleksandar konačno dobio široke prostore, srpske etničke prostore u jednoj državi. A mislim da posle drugog svjetskog rata u kojem su Srbi bili dominantno antifašistički orijentisani i ubedljivo najveće žrtve podneli na antifašističkoj strani, bile su ogromne žrtve nekih drugih i na fašističkoj pred kraj rata i na antifašističkoj strani. Kod nas sve su žrtve bile na antifašističkoj strani uz mali broj onih poput Ljotićevskog pokreta i nekih drugih koji su bili na strani fašista. Dakle, i da sad ne govorimo o spornoj ulozi našeg bratoubilačkog rata, sukoba, da sve to ostavimo i po strani i ko je kriv i ko nije. Naše žrtve su bile najveće. Mi iz drugog svjetskog rata nismo izašli kao pobjednici. I nismo umeli ni da tražimo, ni da dobijemo ono što su Srbi zaslužili. Ali i za to smo iscrtane su granice koje su danas aktuelne. Ali ajde da se vratimo. 918. Srbija je bila poštovana u svetu, zemlja koja je podnijela najveće žrtve u Prvom svjetskom ratu u svetu. Šta je ostalo od tih savezništva danas? Šta je ostalo od tog poštovanja danas? Pa svi smo strateški saveznici. Šta će reći, dugo vremena će nam još biti potrebno posle 90-ih i 2000-ih da podignemo svoj ugled i svoje poštovanje. Mislim da je mnogo veće nego što to neko je želeo da kaže i nego što mu izgleda, ali u svakom slučaju i u svakom smislu daleko smo od onoga što bismo želeli da imamo. Ajmo konkretno na Makrona. Uskoro francuski predsjednik dolazi u Srbiju. Kako ćete ga dočekati? Kako će ga Srbi dočekati posle onog skandala sa sedenjem na obeležavanju 918. Kako Srbi dočekuju svoje goste? I sa druge strane, znate li nekog Srbina koji loše dočekuje svoje goste? Ja sam predsjednik Srbije. Hoćete li eksplicitno pitati Makrona za raspored sedenja? Predsjednik Makron je poslao pismo. A vi meni postavljate pitanje kao da razgovarate sa onima koji su slali predlog dnevnog reda vlade u ambasade u Beogradu pa nisu smeli nikad ništa da kažu. Postavljat ću mnogo teža pitanja kao i on meni. I to se podrazumeva. Niti se koga plašim, niti sam pred nekim inferioran zato što predstavljam manju zemlju teritorijalno i po broju stanovnika. Suviše ponosa nosim u sebi zato što sam predsjednik naše lepe i dobre Srbije i dobrog naroda, i hrabrog i odvažnog naroda, i ponosa na činjenicu da vodim suverenu i nezavisnu zemlju, jednu od retkih u Evropi i svetu, koja samostalno donosi svoje odluke. Pa makar ponekad kažu, kao ostrvo ste, zašto ljudi dolaze da razgovaraju sa nama? Zato što sa nama ima smisla da se razgovara, jer mi donosimo odluke. S nekima ne moraju ni da razgovaraju. Znaju da neke grupe donose odluke. Ili da neki drugi donose odluke. Kod nas se zna da građani Srbije donose odluke. Kad je donesu na izborima, onda to rukovodstvo donosi odluke. Imate dobre lične odnose sa Angelom Merkel. Tako je, samo oko Makrona. Ja očekujem da Makron bude, i molim srpski narod, građane Srbije, da bude dočekan na veličanstven način, ne samo da pokažemo svoje gostoprimstvo, već da Francuska razume da je Srbija potrebna kao saveznik i da u Srbiji može da ima dobrog saveznika. Juče ste govorili i o najboljim odnosima, kako ste rekli, u istoriji koje imaju danas Mađarska i Srbija. To kaže i mađarska strana i naša strana. Je li vama, kao srpskom predsjedniku, bliža vizija Evrope Emanuela Makrona ili Viktora Orbana? Ja razmišljam o viziji Srbije i gde vidim Srbiju.
Daleko sam ja od toga da nemam prečih briga od onoga o čemu govori Emmanuel Macron i Viktor Orban. Suviše smo mi mali i daleko od njihovih uspeha da bismo mogli da se bavimo velikim temama. Znam ja da to Srbi vole. Najviše volimo da se bavimo belosvetskim temama. I kako će u Južnom Kineskom moru sada bude, pobedit će naši, bilo za koga da to kažu. Dobro, to je dobra odlika naroda, da ne želi da gleda svet iz provincijalne perspektive i da, kako vi kažete, mu neko drugi donosi odluke, nego da misli da na te odluke učestvuje. Kao što je učestvovao kroz celu istoriju. A ja sam malo manji od vas, Gorislave. Ja volim i nisam niži, ali sam manji i slabiji. Ja bih da gledam ovo gde mi možemo. U regionu, ovu našu ligu, nisam čak ni ciničan i ironičan, to stvarno mislim. Samo ste duhoviti sad. Nisam, duhovitost mi nikada nije bila osobina. Htio sam samo da kažem... I samo jedno još pitanje, za ove uslovno rečeno visoke politike. Da sam naučio na to da se ponašam racionalno i realno, bez obzira što mislim da emocije imam na pretek. I samo još jedno pitanje za uslovno rečeno visoke politike. Možemo već govoriti o početku dugog odlaska ili odlaska na rate najmoćnije evropske političarke Angele Merkel. Zanimljiv tekst je Miljenko Jergović napisao o njoj i on je poredi njeno povlačenje sa smrću Josipa Broza u Jugoslaviji. Misli da je to početak svih nevolja. Šta vi mislite? Potpuno saglasan. Veoma se plašim za budućnost Evrope i sveta posle odlaska Angele Merkel. Veoma. Idemo na domaću. Mogao bih to da objašnjavam satima. Ali se veoma plašim. Ja znam, ja sam prisustvovao tim sastancima milion puta. Pa to bez Angele Merkel. Pa to ništa ne bi funkcionisalo. Pa to je... Bolje da ne govorim. Je li to i danas tako? Je li u trenutku kad je pošao taj odlazak, njena reč, najmoćnija reč na zapadnom Balkanu? Pa nego šta je? Nego čije? Ko drugi je pozove pa da kaže nešto po tom pitanju? Ko ima takvu ekonomsku snagu, takvu ekonomsku moć? Ko ima takvu politiku? Ko drugi? U svo poštovanje. Ko drugi, kažete? I vidjet ćete da ne pominjem ime bilo koje druge zemlje, onda ćete shvatiti koliko sam u pravu. Nemačka ima ogroman autoritet. Ogroman autoritet. Kao što ga imaju Amerika, Rusija i Kina. Idemo na ekonomske teme. Vlada je usvojila predlog budžeta. Prvi budžet Siniše Malog označen je kao razvojni. Ono što se meni čini da je najznačajniji je rast budžetskih kapitalnih izdataka. Predviđeno je 220 milijardi dinara. Da li je ovo incident ili u narednim godinama možemo očekivati tih famoznih 4% ostvarenih kapitalnih investicija? Ako smijem da kažem samo u nekoliko reči ljudima u Srbiji, ono što je njima najvažnije, to ljudi ne razumeju sve te procente o kojima neretko mi govorimo i vi i ja i... Ja mislim da je važno da ljudi razumeju. Čuli su Pavla Petrovića, koji inače uvek oštar kritičar, koji je govorio samo dobre reči, čini mi se, o budžetu. I mi već 3 godine imamo suficit u budžetu. To su velike novine. Kada sam postao predsednik vlade, između 77 i 79, u zavisnosti od dana, odnosa dolara prema evru, nam je bila visina javnog duga 79% bruto domaćeg proizvoda. Danas i na današnji dan 56, 1. januara biće 48, 49. Dakle, treba 1.300.000.000 da platimo. Mi smo već 800 miliona rezervisali, odvojili sa strane. Dakle, i tih 800 miliona biće plaćanje starih dugova sa onim užasnim kamatama iz vremena DOS-a od 7,5%, 7,6% i tako dalje. I to smo sve skupili i uradili. I to ljudi ne vide. Ljudi će to videti u boljoj ekonomiji, u većim penzijama i platama u budućnosti, ali ne vide odmah. A to radimo da ne bismo našu decu opterećivali u budućnosti. Zato radimo na smanjivanju javnog duga dramatično. I recimo imate Makedoniju koja je u to vreme imala 27-28% BDP-a, nivo javnog duga imaće 50, 52, mi ćemo sa 79 da spustimo ispod 50. Naveo sam vam taj primer, ali to pokazuje koliko smo posvećeno, teško i naporno radili. Uspeli smo da spustimo nezaposlenost sa 25,9 na 11,9%. Uspeli smo i danas više nije zapošljavanje najveći problem ljudi. Danas ne biste verovali u istraživanju. To deli prvo mesto sa Kosovom i ne znam čim još. Dakle, ali to je dvostruko manji brojevi nego što su bili ranije. Uspeli smo da dovedemo... Ljudi kada govore o stranim investitorima, obično kaže, ne, to se bogate strani investitori. Pa naravno. Ne, nego će da dođu u neku zemlju da bi izgubili pare.
Ne, oni rade da zarade. Tako funkcioniše svet. Tako funkcioniše privreda. To je kapitalizam, to je normalno. Ali od toga najveće koristi imamo mi. I ne samo radnici koji primaju platu, koji mogu da prehrane sebe, svoje roditelje, svoju decu, već imaju koristi lokalne samouprave koje dobijaju novac, koje će moći da ulože više u puteve, bolnice i sve drugo. To vam je priča sa Železarom. Neki kažu protiv smo stranih investitora u našoj zemlji. Protiv ste stranih investitora. Vi ste za to da zatvorimo Železaru, da nam 10.000 ljudi ostane bez posla. 5.250 radi u Železari. Bar još 5.000 ljudi su kooperanti. 10.000 ljudi da ostavimo bez hleba. Jer mi to ne možemo da radimo. Niti imamo znanje, niti imamo pare. Vi ste nas ostavili bez te fabrike. Uništili ste je. Hoćete RTB? Evo podaci za RTB. Pogledajte. Godine 2008. godine i 2010. 2008. pogledajte, zvanični podaci. Dug je iznosio 1.300.000.000 evra. I to po ceni bakra kad je bilo čak 7.000 dolara po toni. 2010. dug raste na 1.350.000.000. Pa šta ste radili, ljudi? To je vreme kad ste hteli da sadite kikiriki s Miškovićem, da sadite jabuke umesto bakra. Mi rešimo problem, molimo. Ja molim predsednika Šija, molim vas, angažujte se kad budemo raspisali tender. Oni pošalju svoju drugu najveću kompaniju u Kini ili u svetu, ali svejedno je jedna od najvećih u svetu, sa Forbesove liste. Dakle, pošalju pobede na otvorenom, transparentnom tenderu. Pod najboljim uslovima. Oni pri tome 4 puta pokušavaju da prodaju. Niko im se ne javi. Niko im se ne javi ni na jedan tender. Zašto su čuli da hoće kikiriki tamo da sade. Mi uspemo to zašto smo popravili svoj međunarodni ugled i sve drugo. Spasemo Bor, spasemo istok Srbije. Oni kažu, budza što ste prodali. A kako ti nije sramota, čoveče, 1.200.000.000 i 300.000.000 će doći tamo? Ne znam na koga mislite kad kažete mislim da vam je veći problem tu Evropska unija, koja čini mi se da ne gleda baš blago nakon na dolazak. Imam ja problema tu i s Evropskom unijom, opuste, rešam to. Ali ovo govorimo o našim ljudima, ovo govorimo o Draganu Đilasu, Vuku Jeremiću, kako se zove onaj Boško Obradović i svi ostali. O njima govorim. Oni su protiv ljudi koji nas spasavaju, koji će da spasu istok Srbije. Kupuju i ovaj Nevsun. Čukari peku, to najbolje nalazište i zlata i svega drugog godina. Samo jedna digresija. Danas sam video Miroslava Miškovića na istoku Srbije sa Boškom Ničićem. Boško Ničić, vaš gradonačelnik, ne bi smeo sa Miškovićem bez vaše dozvole da se... Pitao me je Boško Ničić. Ja sam mu rekao, ja neću da ti zaustavljam razvoj na bilo koji način. Neka čovjek radi šta god želi. Ja ne mislim ništa dobro o gospodinu Miškoviću. I obrnuto, što se vidi i po njegovim novinama kako su... Znate već ko je sve i koliko ih već dugo finansira. I po svim drugim, i zna se šta mislim i zna se šta mislim o toj tajkunskoj hidri koju čine Mišković, Đilas i Šolak. Mislim da su sve vreme radili zajedno. Hteli su da kupe i PKB, ali bud zašto. Zato ga je Đilas uništavao i razarao. Zato što je nameravao da ga da Miškoviću i tako dalje. A vidi se sad Miškovića kao uslovno rečeno čoveka koji može da uradi koristan posao Srbije. Gde god može da uradi koristan posao. Pitali su me, ako pobedi na tenderu za Sava centar, šta da radim? Ja sam rekao, ponašajte se u skladu sa zakonom. Ponašajte se u skladu sa zakonom. Neka odgovara za ono što je prekršio zakon. Ja ovo čitam da će Mišković uskoro znači preuzeti Sava centar. Možete čitati kako god hoćete, ako je njegova ponuda bila najbolja ili nije. To morate pitati nekog iz grada. Ali ja to čitam da prvo mora da vidimo kakva će da bude sudska presuda. Bila je one priče, ja se opet vraćam na kapitalne investicije koje su jako bitne, da ih imamo 4%. Ali uzgledom ja nešto kažem, pošto ustaje vaš osmeh, moram da vam objasnim nešto. Pošto tu ide, aha, utalio si se sa Miškovićem. Ja to ne radim. Pa otkud za razliku, pa znam vas. Dobro vas znam. Dobro. Dakle, utalio se sa mi, ja to ne radim. Polaze od sebe uvek. Nikada to ne radim. Nikada mi nije dao ni jedan dinar i bio je pošten, pa je čak i u svojoj knjizi to napisao. Govoreći o meni kao nekom gadnom, teškom čoveku i tako dalje. Niti mi treba za bilo šta. Ne treba mi 500 miliona evra. Da vidim je li 500 miliona. Evo ljudi, ovo je priča, pošto sam se ja našalio, nije to moja izmišljotina, pitali su me koja je moja tetka iz Kanade, ja sam rekao Dragan Đilas. Jer takve tetke nema na svetu. Što se para tiče. Dakle, on je u periodu 2008. Sad sam Miškovića prevodite na Đilas. Pa to je ista družina. Oni su svi drugari i svi su povezani u svemu. I u PKB-u su hteli da budu povezani. I u svim agencijama i u svakom biznisu su bili povezani. Na sve moguće načine, kao i Šolak. Svi su oni povezani i uvezani.
ovaj ovome proda zgradu za 5 miliona, a drugih 5 miliona mu da na drugi način. Onda mu ovaj kupi njegovu firmu za 12-15 miliona u Bugarskoj, pa se kao ne zna da je njegova firma. Pa mu onda kupi firmu ovde u Srbiji i tako dalje. Sve je to uvezano, to je ta hidra njihova. Ali evo, šta je za građane? Što ne napravite isto ovako, neko onda vi ste vlast i to procesuirajte ako mislite da je nešto nezakonito. Već mnogo toga procesuiramo. Ali ne može da stigne do presude zato što su, kao što znate, neko drugi je postavljao sudije. Baš Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović, kad im je služio preko Mlađe Đorđevića još u to vreme da se zataškava ubistvo Ranka Panića i mnoga druga. Dakle, u periodu od 2004. kada on postaje direktor Narodne kancelarije, one izmišljotine Tadićeve, gde su izmislili da bi mogli da otimaju pare još narodu, tako da je moj budžet i danas manji od Tadićevog, 2004. do 2007. 14 milijardi 310 miliona za te tri godine. Je li tako? Od 2008. do 2012. 32 milijarde 782 miliona. 450 miliona u vreme i 2013. pošto i tada bio gradonačelnik na vlasti, tek negde pred zimu. Bio je dve godine na gradonačelniku kad ste vi bili vlasti Srbije. Još 12 milijardi. Dakle, to je tačno 500 miliona evra. Jel vi razumete o čemu mi pričamo? O 500 miliona, ne dinara, 500 miliona evra koje su zarađene preko privatnih kompanija u vreme dok je bio na javnoj funkciji. Jel znate sličan primjer u svetu? Jedan mi primjer pokažete. Pošto sam ja dužan da građanima položim račune o sebi i želim da ljudi znaju, jer slušam svakoga dana svakojake gluposti i laži. Moja imovina od 2012. kada sam postao prvi potpredsednik vlade i ministar odbrane, imovina moje porodice, šire porodice, najšire porodice, se nije uvećala. Naprotiv, nešto se smanjilo jer je moja majka prodala jedan stan posle koji je kupila zato što je prodala kuću u Bečeju u Moše Pijade 44 i tako dalje. Nešto se smanjilo. Ništa se nije uvećala. I to ljudi u Srbiji treba da znaju. Niti imam bankovne račune bilo gde, niti imam zakopane pare, niti imam u čarapama ili slamaricama, niti imam bilo kakvu imovinu. Niti je imam u automobilima ili bilo čemu slično i dalje. Sad me voze službeno, naravno, ali ponekad kad pobegnem, vozim automobil Škodu. Jednom me je, kako se zvao onaj, iz Lista gazeta, pa su me uhvatili na početku i dalje je to automobil iz 2006. godine Škoda Octavia. Dakle, ni za što se... Ni za što se... Bežite od obezbeđenja i da rizikujete... Ni za što se nisam... Nekad želim da budem sam i želim da se ponašam kao svi normalni i obični ljudi. Ponekad sam sit i tolike pažnje i tolikog broja ljudi oko sebe. E, da vam kažem, dakle, i nemate šta, i nema ko šta da mi kaže, i može da se trudi da izmišlja šta hoće. Nemam ništa od toga. A 500 miliona evra da sam dobio za vreme svoje vlasti, a šta biste mi rekli? A kako, kad ste pitali to neke koji su imali prilike da gostuju po koliko hoćete puta, pa ih nikad niste pitali? A ja vam sad kažem, pitajte me šta hoćete za brata, pitajte me šta hoćete za mene, izvolite. Ja ne volim da, ja već volim da pričam o idejama nego o novcu, zato što u te brojeve ne znam šta bih rekao, ja, niti znam. Ja isto tako počnem da mucam kad gledam ove brojeve. Ne mucam, pa ne znam ja šta mucam, su ovaj... Ja mucam kad ja vidim... Znam šta je tu sve... Šta? Pa ne znam ništa o tome, vi ste podaci, da verujem, vi ste vlasti. Pa nemoj da verujete, zvanični podaci. Ja samo se nadam... Ma pogledajte, zvanični podaci, ovo je prihod. Izvinite da vam ja objasnim sve. On to i ne negira. Ovo je prihod, vidite. A ovo je profit, neto dobit, vidite. Pogledajte, tu su desetine i desetine miliona evra. U ovom je 40 miliona evra moj profit. Ja samo nadam da ako je nešto od ovoga nezakonito, da ćete vi kao vlast to da procesuirate. Ma možemo to mi, ali vi ćete... Dobro. E, dobro, onda nemojte sutra da kažete da nekoga politički progonimo. E, samo to sam teo da čujem. Samo nemojte da mi kažete sutra da nekoga politički progonimo. Pošto ćete to prva rečenica da vam bude. Hvala vam na ovome što ste... Pošto ste vi sa ekonomije pobjegli na unutrašnju politiku... Nije to unutrašnja politika, ovo je korupcija i kriminal. Usko povezano sa ekonomijom. Vratit ću vas na ekonomiju, ali ja imam sad na unutrašnju politiku. Da se vratimo mi na penzije i plati. Evo samo sad, kad ste već krenuli o Đilasu, juče je zanimljiv intervju Sonje Liht u Blicu. Kaže Sonja Liht...
da bismo bili ozbiljno društvo, mora da postoji minimalni konsenzus između vlasti i opozicije. Kaže u ovom društvu to kao da ne postoji. Jeste vi odgovorni za to? Za šta? Za nedostatak konsenzusa. Pa oko čega da se saglasimo? Oko 500 miliona evra. Oko čega? Oko toga da smo mi isti kao vlast. Vi kao stranka koja ima najveću podršku, imate i najveću odgovornost. U tom smislu. Dobro. Ne znam šta tražite od mene. Oko čega da se saglasimo? Da se u ovom društvu napravi nekakav minimalni konsenzus od ključih stvari. Oko čega mi kažete? Znači, da razgovor između vlasti i opozicije ne deluje oko kao... Oko čega? Pustite šuplju priču. Oko čega mi kažete da se saglasimo? Oko normalne situacije u društvu. Jel vi mislite da je normalna situacija u društvu? Mislite da je normalna situacija u društvu da vi kao političar izlazite sa ovakvim podacima opoziciji i da sutradan opozicija izlazi sa vas da optužuje da ste... Više nego normalno. Samo da donesu, da kažu da imam to. Jel normalno što je Borko Stefanović dobio batine u Kruševcu? Ne. I to sam osudio istog sekunda i policija reagovala. Normalna je reakcija države. Ozbiljna i odgovorna, koja istog sekunda prvo sprečila da budu ozbiljnije posljedice, jer je policajac utrčao i spasao napadnute. Policija odmah reagovala i sve pohapsila. To je ozbiljna i odgovorna reakcija države. Ko su ti ljudi? Sigurno ste raspitali zašto su napali Borka Stefanovića? Pa ja sam pitao šta su rekli u izjavama, ali nisam sasvim sklon da u to poverujem. Bez obzira što bi mi odgovaralo da vam ponovim šta su oni rekli. To je na nadležnim organima da u to poveruju. Kad jednog dana bude to završen proces, pa onda neka neko sudi da li oni govori istinu ili ne, meni to nije izgledalo uverljivo. Ali vidite, interesantan je slučaj. Pomenuh ovaj intervju Sonja Licht, ona vam zamera, ona vas hvali za neke stvari, što ste otpočeli kosovski, rešavanje kosovskog problema, način na koji ste migrante dočekali, ali kaže da je vlast preosetljiva na kritiku i da vlast zanemaruje instituciju javne debate. Na koju kritiku smo preosetljivi? Ali uvijek mogu da prihvatim i svaku grešku i spreman sam i to da promenim. Sonja Licht je ozbiljna žena. Ja sam išao u Skupštinu kad god je bilo potrebno i uvijek odgovarao. Ponavljam vam, spreman sam da dođem i protiv 10 opozicionih lidera, ali ne da biram jednog ili dvojicu, 10, i da imam isto vreme kao i svaki od njih. Je li to fair? Dakle, neko od njih ima 5 minuta, ja dobijem 5 minuta. Drugi ima 5 minuta, ja dobijem 5 minuta. Mislite da oni to ne bi predstavili? Nema problema, ja vam nudim to. Ja vam nudim to. Nemam nikakav problem. Sve ih dovedite, ja ću isto vreme kao njih 10. Ali nemojte da mi selektujete ovaj hoće, ovaj neće. Da ne bi nekog od njih pravio na taj način. Dovedite ih 5. Nemojte 10. 5 ih dovedite. Koji su u Narodnoj skupštini, koji imaju svoje poslaničke klubove, koji imaju svoj legitimitet i legalitet. I ja dolazim. Koga vi poštujete za opoziciju? I pobedit ću ih sve. Koga vi poštujete za opoziciju? Kao i uvek do sad. Ajde da se vratimo na nešto drugo. Vidite, sami odgovorite ovo, ali ima nekoga u opoziciji koga poštujete, koga smatrate? Ima mnogo ljudi koje ja poštujem. Mnogo ljudi koje ja poštujem. Svuda. I uvek ću da se borim da ti ljudi budu podrška državi, podrška društvu i normalnom društvu. Da se sad vratimo na ovo slučaj Stefanović. Vidite, taj slučaj je pokazao svu razliku između odgovornih i neodgovornih ljudi. Onako kako smo mi reagovali, tako reaguju ozbiljni ljudi, odgovorni političari i ozbiljna i odgovorna država. Ali mi je interesantno da nikada, valjda izbog griže savesti svih u svim srpskim medijima, niko nije pokrenuo pitanje nekog sramota za Ranka Panića. A nekog sramota što 15 dana niste objavili da je čovjek ubijen. Kao politički protivnik, ubijen na demonstracijama u sred Beograda. Kriv zato što je mislio drugačije od režima Đilasa, Jeremića, Tadića, Stefanovića i svih ostalih. Niste objavili da je čovjek mrtav. Ni vi, niti bilo ko drugi. Mi smo morali da se ubijamo po skupštini da govorimo na sve moguće načine da bi neko čuo da je čovjek mrtav. Niko nije hteo da čuje. Jeste čuli nekad reč, izvinite. Naravno da mi znamo da niko nije želeo da Ranko Panić strada. Pretpostavljam. Bilo bi odvratno da govorim iste stvari koje oni govore. A čime bi oni bili zadovoljni? Nisu zadovoljni kada osudimo. Nisu zadovoljni kada uhapsimo odmah sve. Šta hoćete da kažem? Bili bi zadovoljni da kažem da ja kao stari Hitlerovac
lično sam pozvao tog i tog, iako nemam pojma ni gde je to, ni kad je to bilo, ni ko su ti, pozvao i naredio ih da vas pobiju, e, ni tad ne bi bilo dovoljno. I tad bi rekli, nisi samo to, nego si poslao i vozilo da se to uradi. E, možda bi tad bili srećni i zadovoljni. Da se vratimo mi na to. Ranko Panić ubijen. I to možete sve da govorite kroz emocije, da kažete, pa dobro, nije važno. Baš njih briga za majka Smilju što je izgubila jedinca, krajiškog borca. Šta ih briga za njenu suzu? Muči se žena po Mladenovcu, jedva krpi kraj sa krajem. Ma šta nas briga za tu ženu? I to mogu da razumem. Ne mogu da opravdam, ali mogu da razumem. Pa ste vi neko sigurno ko će da pomogne toj porodici. Ma to nemojte da brinete, to je druga stvar. Neću ja da se hvalim emocijama, pošto oni emocijama hvale. Ja ovdje govorim o racionalnom državničkom postu. Njihov posao je bio drugačiji. Ne morate da delite emocije. Ne morate da zaplačete, ne mora da vam bude teško zbog majčinske suze. Ali vam je posao bio da provedete istragu. A što nisu proveli istragu? Ko je ubio Ranka Panića? Što nisu proveli istragu? Nisu nikada. A što se sprdate sa napadom na Gordanu Uzelac i Maru Dragović? Još pišete po svojim glasilima novinarke Pinka udarene u glavu, kao otprilike lude su, blesave su. Ma nemoj, ti si pametan, one su udarene i lude. Tuku žene. Pa za to ne kažu da je pokušaj ubistva. Tuku žene. Nema ništa gore od muškaraca koji tuku žene. I neću da pričam za koje sve znam. E to je ono malo pre, da se vratim. To je taj minimalni konsenzus. Da se takve stvari, da se takve stvari ne događaju. Evo dobro, pa ja se znači, nadam ni da će... Ni na jednoj strani. Na kojoj strani? Ni na jednoj strani. Šta se dogodilo na ovoj strani, kažete? Kojoj strani? Evo na ovoj strani. Zašto smo to mi krivi, a da nismo učinili sve što vama, je trebalo da učiniti? Ma govorite mi i o jednoj strani. Ma ja neću da slušam te... Ma ja neću da slušam te lekcije koje mi drže... Na isti način i Blic i Sputnik i ne znam nijako sve. Jao i ne sme to na svim stranama. Pustite me svih strana. Šta je trebalo još da uradim kad se desilo Stefanoviću? Osudio. I to kad je tema bila kriza i borba i muka našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Jer sam smatrao da je važno za demokratski kapacitet i poredak ove zemlje. Osudio najoštrijim rečima. Policija ih spasila, policija uhapsila odmah sve. Privedeni odgovaraju, eno ih u pritvoru. Šta je još trebalo da uradimo? Šta još da budete zadovoljni, da mi ne pričate o dvema stranama? Ja vam upravo kažem šta sve nisu uradili. Sve isti aršini, potpuno isti aršini. Kao i Evropska unija kad poziva dve strane. I kad vas pitam šta to nismo uradili, ne znate da mi kažete šta. Evo, kažite mi šta to nismo uradili kako treba. 5 minuta smo do kraja emisije. Kažite mi šta nismo uradili kako treba, neću da odustanem. Šta nam govori, vraćamo se reko Robi, šta nam govori investiciono širenje Telekoma kao unutra i kao spolja? Je li država odustala od prodaje Telekoma? Je li država sprema Telekom za prodaju? Ma Telekom je akcionarsko... Prodaju manjinskih akcija? Ma da li ćete prodajete manjinske akcije ili ne, to je pitanje odluke i borda i države i svega drugog. Ali za većinske akcije država neće da prodaje. Dakle, Telekom mora da se ponaša odgovorno na tržištu. Telekom ima protivnika koji je prigrabio sve, zahvaljujući činjenici da su potplaćivali i potkupljivali sve u državnom rukovodstvu, sve u rukovodstvu Telekoma nekada, dobijali kablove tamo gde smo mi našu komunalnu infrastrukturu gradili za džabe i za sve drugo. Tako je SBB prevladao, preuzeo sve, oteo se, pa šta sa Telekom da umre? Pa postoje nove platforme, šta da ugasimo Telekom? Da bi bili srećni... Šta je ideja sa Telekom? Da bi bili srećni šta Đilas ideja države da se bore na tržištu i da pobede Đilas i Šolaka. To je ideja, valjda njihova. Logično bi bilo, a ne da prepuste sve Đilasu i Šolaku. Ja mislim da je to normalna, logična, jedina razumna ideja. Telekom u nekom, znači, kratkoročnom ili srednjoročnom periodu ne ide na prodaju? Sasvim sigurno. Sasvim sigurno. Telekom se širi. Telekom treba da bude jedna od najvažnijih kompanija u celom regionu, kao i EPS. Ni EPS, ni Telekom nisu na prodaju. Čak i znači manjinski paket i akcija... Ne znam šta bi nam to značilo. Možda da dobijete nekoga koje... Meni je važno samo pre toga da kažem ljudima za penzije i plate. Izvolite. Dakle, plate, da bi ljudi znali, ljudi teško žive. I živeće teško, mada živimo bolje nego što smo živeli.
Ja želim samo ljudima da kažem, da čuju sljedeće podatke. Minimalna zarada 2011. 12. godine je bila 162 evra. U januaru mjesecu minimalna zarada je 228 evra. Ukupno 41,6% povećana minimalna zarada za najsiromašnije ljude koji su zaposleni. Za tako malo godina, 41,6%. A o ovom govorim zato što je minimalna zarada njima za 4 godine, dakle, rasla, prosečna zarada za 19 evra, minimalna zarada za mnogo manje od toga. A ovdje, u apsolutnim brojevima, prosečna zarada, dakle, 38 i 28, to je 66 evra. Biće nam sljedeće godine novo povećanje minimalne zarade. Što se tiče prosečnih plata, danas je između 406 i 400, u decembru očekujemo 445, dakle 421 je bilo u avgustu, realno 420 evra. Sa ovim povećanjem od 9% za minimalac i 9,5% ukupno u javnom sektoru, privatni sektor neka nešto manje prati, bit će oko 465 evra. To nije 500 evra kao što sam ja rekao da će biti do kraja godine. Ali je to mnogo više od 336 evra. I krivo mi je što to nisam uspeo. Krivo mi je što to nisam uspio jer nam je trebao još snažniji privatni sektor. Ali smo radili još nešto. Zapošljavali smo ljude čak i sa malim platama, posebno u ruralnim sredinama. Ne da bismo dizali prosek, koji je veoma visok u Beogradu i Novom Sadu, već da bismo imali po više plata u porodici i da gradimo stabilniju ekonomsku strukturu za budućnost. Što se penzionera tiče, zahvalio sam im se pismom. Sve sam čuo o tom pismu, samo nisam čuo sadržaj. I ja hoću da iskoristim priliku da se tim ljudima zahvalim na svemu što su učinili. Ali ljudi koji se ljute i koje teraju neki političari da se ljute, moraju da razumiju jednu stvar. Ljudi, mi smo morali da uradimo reforme. Mora Putin da ih uradi sad. Da nismo, nemamo iz čega da isplaćujemo penzije. Samo jedno pitanje. Potrošili su ih i pokrali pre toga. Plaši li vas rast uvoza u poslednjih godinu dana? Pa to znači da bolje živimo. Ali... Rast potrošnje, nažalost... Ide pre svega kao rast uvoza. I to već godinu dana je tako. Znamo da je tako bilo i u predvečer. Ali pokrivenost, izvoza, joj, ne liči na to. Pokrivenost izvoza uvozom je dvostruko veća nego što je bila tad. Raste nam i izvoz. Samo ne u tom procentu ukoliko nam raste uvoz. I sve što više imamo tih stranih kompanija koje toliko napadaju, naš izvoz će sve više da raste. Tako da se toga ne plašim. Što se ekonomije tiče, naš najveći problem u ekonomiji je Kosovo. A sve ostalo što se ekonomije tiče, ona će ići na bolje, ljudi će živjeti bolje. Naš grad će biti i Beograd, i Novi Sad, i Niš, i Kragujevac, sa sve više fabrika, sve lepše okićeni, baš kao i London, Beč, Moskva i svi drugi. Predlogom, ajmo sad samo još kratko imamo, predlogom budžeta je predviđen novac i za nacionalni stadion. Meni vrlo zanimljiva ideja da Srbija zajedno sa još tri zemlje organizuje svetsko prvenstvo. Pored svega što smo napravili, izgradit ćemo i nacionalni stadion. Prelep će da bude. Čija je ideja o organizovanju svetskog prvenstva? 63-64 hiljade ljudi da može da se igra finala Lige šampiona i to ću ljudima odmah da obezbedim. Kako za nekoliko godina. Šta se krije za ideje o zajedničkoj organizaciji svetskog prvenstva u futbalu? Da izgradimo našu. Pa nije lako, zato što se kandiduju... Da li je realno? Kažem, nije lako. Ne znam koliko je realno, ali morate se boriti. Da izgradimo našu infrastrukturu, da učestvujemo u utakmici. Biće divna utakmica. Mi protiv Argentine, Paragvaj i Urugvaja. Sad sam posebno motivisan od kad je Paragvaj glasao za Kosovo u Interpolu da ih pobedimo još jednom kao Interpolu. Španije, tako Portugal, da... Maroko. Dobro, sve su to divne zemlje. Maroko je sad bio. Jeste vi pričali sa Dejanom Stankovićem o tome? Yes. Postavljam da jeste. Yes. Je li vam dao neki signal da bismo možda imali nekakve šanse? Pa nije mi on dao signal, to je bila Ciprasova ideja. Sad Cipras kaže da je moja. Ja odmah prihvatam da je moja. Ja sam kriv za sve. Naučio sam da sam svuda kriv za sve. Neka je moja ideja. Ja ću to da guram i borit ćemo se za to. Ali ćemo da izradimo stadion i u Vranju, i u Leskovcu, i u Kragujevcu. Treba će bar tri stadiona u Srbiji. Izgradit ćemo mi 7 ili 8 stadiona umeđu vremenu. I Niš će da bude vrlo lepan stadion. I Novi Sad. I zapravo pravi cilj je Evropsko prvenstvo 2032. A pravi cilj je da mi izradimo stadione u Srbiji. Da ljudi imaju gde dobro da igraju loptu i da imamo više timova u Ligi šampiona i Ligi Evrope i tako dalje. I da se bavimo sportom još bolje i da budemo još uspešniji. Gospodine Vučiću, novca da uložite u infrastrukturu. Gospodine Vučiću, 90 minuta je prošlo. Hvala vam na gostovanju. Hvala narodu na podršci i srećno našem narodu na Kosovu i Metohiji. Mi smo uz njih, sa njima i borit ćemo se zajedno.
Hvala vam. Poštovani gledalci, vama hvala na pažnji. Prijatno večer.